prvom želim... Da, tačno, pomfrit. Naravno. O, to je lako. I ja to mogu. Dakle, prvo mi treba naravno krompir. Mislim da će ovaj biti taman. A još imam uređaj za čišćenje povrća. Gledajte kako radi. O da, to je jako zabavno. Eto, ne moram ni ruke da prljam. A sada mogu iseći krompir. Da, odlično mi ide. Oh my. Oho! Cool. Baka nema nikakve uređaje, ali ispunit ću taj zadatak. Prženi krompirići nisu zdravi, tako da ću spremiti za moju unuku nešto drugo. Koristit ću povrće. Sigurna sam da će se malo i dopasti. Prvo mi treba šargarepa. Sad ću je lepo iseći. Da, tako je. Jao, šta se dešava? O da, to je jako zabavno. A Wednesday opet eksperimentiše sa hranom. Ne paničite, samo sam oljuštila krompir, kako znam. Brzo i zabavno. Zar to nije opasno? Treba raditi sve pažljivo da ne bih povredila prste. Koristit ću moderni uređaj da bih isekla sredinu od jabuke. Da, tako je. To će biti pakovanje. Cool. Gledajte. Baš je lepo, zar ne? Sada unutra stavljam šargarepu. Joj! I meni je ostao posljednji dodir. Jao, Wednesday ima testeru. Već sam završila i moje prsti su na mestu. Vreme je da dam mom jelu odgovarajuću boju. Ako dodam par latica crne ruže, a zatim kažem čaroliju, onda će krompir postati crn. Da, gledajte. Jao, a moj krompir je napravio žurku u tiganju. Ulje prska na sve strane. Ja ću napraviti za malo lepu dugu od pomfrita. Pogledajte kako je to lepo i slatko. Imam čak i čini za sos u obliku srca. O, to je preslatko. O, da, lepota. Jao, Wednesday, a tvoj krompir je izgoreo. Mislite? Onda ću napraviti crni dvorac od njega. To će biti strašno lepo. Gledajte. Baš mi se sviđa. O, kako originalno. Hvala. A evo krvavi kečap. Bravo, bravo. Thank you. Prijatno. Wow! Hoću da probam prvo dugu. Tako je lepa. Nadam se da je još i ukusna. Sad ću da probam. Super! Baš mi se sviđa. Gledajte mi jezik. Cool. Dakle, šta dalje? Ovaj pomfrit više liči na šargarepu. Dobro, sad ću probati. Pa to jeste šargarepa. Nije loše, bako, hvala. Drago mi je. Još nikad nisam vidjela dvorac od pomfrita. To je fantastično. Oduševljena sam. To nije samo jako lepo, već i mnogo ukusno. O, da. Blago meni. Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Kako? To nije fair. Spremite mi, molim vas, burger. Ovakav. Naravno, draga. Okej. Odličan zadatak. Ja sam spremna da počnem. Obične lepinje su dosadne. Bolje da uzmem crne i napravim burger u obliku monstruma. Prvo stavljam salatu, a zatim sok od paradajza,
koji liči na krv. A, Bože, Wednesday! Bako, smirite se. To je kečap. Dakle, preliću burger sa njim. A zatim ispržiti pljeskavicu. Imam jednu, samo što je zaleđena. Kako je brzo spremiti? Tačno, treba mi dinamit. Opet su se uplašili. Dakle, vreme da napravim malu eksploziju. Wednesday, uplašila si nas, opet. Izvinite, ali morala sam da ispržem pljeskavicu. Stavljam ga na burger. A sad ću napraviti zubi od topljenog sira. Tako je. A evo moje omiljene ljute papričice. Od nje ću napraviti rogovi. Stvar, gde su pileće šape? Hvala ti. Thanks. Eto, moj burger je spreman. Prijatno. Jau, kako strašno. Dakle, sad ja? Hvala na mlevenom mesu, Bako. Thank you. Uj, ne podnosim ga. Gdje? Odvratno. Sve super. Bravo, dušo. Marshmallow je mnogo bolji. To je baš ono što mi treba. Stavit ću ga u mikrotalasnu. I marshmallow će se povećati. Eto, jesam rekla. Kako vruće. O, bravo, dušo. Hvala na podršci, Bako. I ja tebe volim. Dakle, sada marshmallow treba iseći na 2 dela. A zatim ću uzeti roze nutelu. To će biti umjesto kečapa. O, divno. A umjesto pljeskavice stavit ću čokoladu. Divno, boje je ekstra. A umjesto salate koristit ću žele bombone. Gledajte, odlično mi ide. I sama bih rado pojela taj burger. O, obožavam Skittles bombone. Čekajte, imam ideju. Napravit ću oči. Da, gledajte kakvog slatkog jednoroga sam napravila. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. I meni, draga. A Wednesday je napravila nekog monstruma. A baka će napraviti klasičan burger. Prvo treba napraviti pljeskavice od mlevenog mesa. A gledajte kako je lepa. A sad mi treba majonez. A mnogo je ukusan. Sipat ću ga na lepinju. Ostalo je dodati salatu i svež paradajz. Nice. O, kakav miris. Nevjerovatno. Unuka će biti jako zadovoljna 100%. O, a za malo da zaboravim na kečap. Tako je. Sipat ću ga preko sira. A moj burger je spreman. Svaka mi čast. Stavit ću ga u ovu lepu kutiju. A prijatno, dušo. Wow! Kakav je to monstrum? Da li se ujeda? Ne, ovakav burger sa pilećim šapama sigurno neću jesti. Bolje da probam slatki burger od Enid. Izgleda prelepo. A kakav je ukus? Wow! To je fantastično! Oduševljena sam. A šta je baka spremila? Ovaj burger izgleda jako dobro. To je baš ono što sam htjela. A baka je pobedila, čestitam. To, a baka je najbolja. A sad mi napravite mlečni koktel. Jel može? A naravno da može. Važi. Mogu ja to?
Da vidimo. Prvo će mi trebati uređaj za mleko i sladoled. Prvo sipam mleko, a zatim dodajem omiljeni sladoled Baskin Robbins. A evo specijalne kašike. Kako teško! Ups, ovo nisam planirala. Na kugli je ostala moja kosa, ali to niko nije video, nema veze. Odlično, stavljam poklopac i uključujem. A dok se koktel meša, ja ću ukrasiti čašu. Koristit ću šarene konfete. A kako da ih zalepim za čašu? Znam. Ako poližem krajeve čaše, konfete će se zalepiti. Zar to nije genijalno? Sipam koktel u čašu, a zatim dodajem ove bombone. Nemoj sve pojesti. Da, u pravu si, bako. Sipam bombone u koktel, dodajem slamku i to je to. O, da, boja je prelepa. Obožavam šlag. Moram dodati ga u koktel. A još ću staviti žaleuši i rog. To je to. Sad sam završila. Hvala, bako. A kako si ti? O, tačno. Skroz sam zaboravila na svoj koktel. Dakle, hitno mi treba mleko i čokoladni sladoled. U stvari, znate šta? Čokolade ne može biti previše. Dakle, stavit ću još i čokoladu. Dakle, jesu svi spremni? Onda gledajte kako brzo baka meša. Umorila sam se. Jadna baka. Bako, čekaj. Imam blender za tebe. Eto, izvoli. Hvala, draga. Dakle, treba sipati sve unutra. Tako je. A sada uključujem. Kako je moćan. Isključujem. Mislim da je dovoljno. Sada sipam to sve u čašu. Gdje je šlag? Enid, hoćeš mi pozajmiti? Nemoj biti cicija. Gledaj šta je tamo. Kako si naivna. Dakle, sipat ću šlag. A zatim dodati čokoladne mrvice. O, da. Divno. Ubacujem slamku i to je to. A ja ću uzeti zeleni sladoled od pistaća. Pogledajte kakva lepa boja. Ovaj blender mi neće trebati, jer imam svoj. On je mnogo bolji. Da, gledajte kako dobro radi. A sad mi treba čaša u obliku lobanje. Preliću je sirupom od jagoda. A zatim sipati koktel unutra. Stvar, donesi mi šlag. Brzo. Kome tako golica? Prestani. Da, hvala. Svaka čast. Thank you. Dakle, sipam šlag. Cool. A sad ću dodati malo ljubičaste boje. I par žale očiju. O da, divno. Stavljam zubi i uši. I to je to. I ja sam završila. Prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Kako zabavno piće, sad ću ga probati. Sviđa mi se. I žele bombone su super. Odlično. Hvala ti, Wednesday. To je mnogo dobro. Dakle, idemo dalje. Wow, ovog jednoroga je sigurno napravila Enid. Ekstra. I koktel je mnogo dobar. U stvari, čekajte. Šta je to? Kosa? Ozbiljno? Nije, odvratno. Takvu
Takvo piće ne sme da se pije. A čokoladni koktel mi se jako sviđa. A divno. Koga je zabrati? Znam. Pobedile baka. Ja? Jeste čuli? Ja sam najbolja. Da li nam tačno ovdje treba? Mamice, kako je strašno ovdje. Da, jeste. Čak i za mene. Plašim se, buba švaba. Dobro, pravo vreme da izgradimo krevet iz naših snova, a ispod njih kućice. Ja hoću ovakvu. Vidi. Ja slepeću od ovog svetla. No. Moj krevet će biti mračan i jeziv. Naježila sam se. Okej, a vreme je da naručim sve neophodno za moju buduću kućicu ispod kreveta. Prođite, molim vas. Da, hajde ovamo. Come on! Hvala puno. Odličan posao, momci. Ćao, čao. Wednesday. Pogledaj kakvu lepotu su napravili. Polako, tako je. Baci kocku. Svaka nam čast. Mi smo pravi majstori, jel da? Dodat ćemo još nekoliko dodira i to je to. Da, sve mi se tako sviđa. Hvala puno još jednom. Da, oduševljena sam. Ova soba iz mojih snova. Odvratno. Okej, vreme je da i ja krenem da radim. Šta je smislila? Prvo ću podeliti sobu na pola. Ovo je moja strana, a ono je tvoje, Nid. Stvar, donesi kutiju ovde. Izgradit ćemo najstrašniju kuću ispod kreveta. Takvu još niko nije video. Odlično, bravo. Da vidimo. Da. Odlično, to mi treba. Dakle, vreme je da napravim krevet. Stvar, hajde, spusti se dole i daj mi bušilicu. Hvala. Dakle, uvrnut ću eksere i sve će biti spremno. Odlično mi ide. A sad je vreme da okačimo zavese, da mi niko ne smeta. Tako je. Izgleda super. Ja umukam i od ovog plavog zida. Treba ga hitno zalepiti papirom sa osvetljenjem. To će izgledati jezivo u mraku. Tako i hoću. Stvar, šta sediš bez posla? Donesi vunu. Jao, kako si lenja. Onda mi nemoj da smetaš. Dakle, ovu vunu ću zalepiti ovde. I naravno neće ostati bela. Imat ću ne oblake, nego tmurne oblake. Hajde, stvar, radi nešto. Nice. O da, baš mi se sviđa. To je to. Kako vam se sviđa? Mamice, kako strašno. Konačno mogu staviti svoje magične knjige i Amailije. I također ću napraviti ljuljašku sa velikim lancem. Konačno je stigao moj super set za žurku. Tu je disko kugla sa lampicama. Kako lepo. I jedva čekam da pozovem društvo. Osjećam da će to biti legendarno. Halo, ćao drugarice. Čekam vas u 7 kod mene. Dođite svi. Evo ih. Dolazim. Ćao. Kako vam se sviđa moja kućica ispod kreveta? Prođite.
Hoćemo se slikati? Hajde! Zapalit ćemo selfie. O, kako zabavno! O, čekajte, šta se to čuje spod kreveta Wednesday? Hajde da vidimo. Polako. O, kako se plašim. A, mamice! A, Wednesday, je li sve u redu? A, to je duh. A, spašavajte se ko može. Jao, kakva je to buka? Opet ta Wednesday, kako me nervira? Dobro, smislila sam nešto. Organizovat ću svoj karaoke. Tako je. Provjerit ću mikrofon. Da, odlično radi. La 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 la. Šta? Znači i Enid se zabavlja. Sad ću to brzo popraviti. Tako je. Jao, a šta se desilo? A gde je svetlo? Ako se čuje muzika, znači vreme za plesanje. Jao, ova Wednesday baš voli da se kurči. U čemu je stvar? Ko je uključio svetlo? Ja, prestani već. To ti prestani. Stvar, reši to. Pa ne. Stvar, ja sam protiv. Ne. Rekla sam ne. Jao, mukica. Jadan. A nije se udario? A Wednesday, mislim da je potonuo. Smiri se, sve u redu sa njim. Jel da stvar? Oh my god. Samo se kupa. Hajde izlazi. Eto vidiš. Dobro je. Srećna sam. Sastavila sam Rubikovu kocku. I ogladnila sam. Treba poručiti Hanu. Da, tako je. Stigli su. Dolazim. Zdravo, zdravo. Unesite taj frižider. Hajde za mnom. Evo, stavite ga ovdje. Hvala puno. A vidimo se. Hajde da vidimo šta ima unutra. Wow, koliko slatkiša. Sad ću lepo ručati. Obožavam žele bombone. Tako su ukusne. Oduševljena sam. I ja sam ogladnila. Stvar, gde je moja čaša krvi? Tačnije sok od paradajza. O, hvala. Tako sam žedna. O, baš prija. Tačno, kako sam mogla zaboraviti na želoči? Bravo stvar, podsjetio si me na vreme. Enid, možeš li mi pozajmiti par očiju? Moji su ispali. Šta? Wednesday, jedeš svoje oči, stvarno? Ma daj, šalim se. Nemoj se više tako šaliti. Uplašila si me. A vreme je da našminkam usne. Tako je, baš sam lepa. O, stvar je došao u goste. Kako zabavno. Ne brini, druže. Svi padaju. Uspećeš drugi put. Moram dovršiti poglavlje moje knjige. U crnoj kući, u crnoj sobi je sedela. Šta? Stvar, ne smetaj mi. Šta hoćeš? Nemam vremena da se igram s tobom. I rumenila, da, i malo senka. Ćao, stvar. Nemoj me golicati. Prestani. Pa šta radi? Nema ni sekunde mira. Dobro, sad ću ga smiriti. Stvar, prestani da smaraš ljude. Hajde, sedi u kavez i razmisli o svom ponašanju. Jel ti jasno? Jadan, nemoj
Nemoj tako sa njim. Wednesday, pusti ga, molim te. Preklinjam te. Eto, slobodan si, stvar. Nema na čemu. Obavezno dođi u posetu. Idi, Wednesday. Baš si dobra.